sam ja doznao i tvoj zet se aktivno počeo, uključio se. Malo pomaže dosta. To je baš lepo. To je lepo da, da te nastavi neko. Kad ima vreme, on... Da nastavi tvoj posao. Idemo da pogledamo. Idemo, idemo. Zašla ova matica. Idemo. Do onog momenta dok ne bude me neka petnula. Ovo su sa 12 rama, znaš šta. Sa 12 ramova. 12 rama. Evo i zašla je isto gore. I počela zaperak da pravi, pogledaj. E, da, da. Zaperak. A znaš šta sam čuo ja? A nisam čuo, to mi drugi jedan rekao, jedna žena mi u stvari rekla, da pčela gde pravi zaperke, tu je loš pčelar. Da li je to tačno? Tačno je, nije na vreme obezbedio prostor. E, upravo da on, tako. On da može da zaleze. Evo, meni se desilo da sam okrenuo ovaj, kako se zove, naopako ovaj zbeg, i ona imala prostora od satonoše do žice gore, i napravila mi krš, krš. To je isto i kod mene se često I meni ona rekla, kaže, to je loš pčelar gde ima zbog. Pa smo se tako lepo malo ismejali. Ajde ja malo ovako da idem po tebe. Možemo da pogledamo jednu pološku, kako je kod pološke. Dobro. Situacija. Ovo hranili se koje ja koristim kod ovih. Dobro, to odavno mi i ja koristim te hranilice od lima. Kao što vidiš, ja ponekada radim i bez dimilice. Aha. Pčela je jako mirna. Pa dobro, mirna je, Vojo, ako ima paša, ako nema paša, onda je... Možda i nema. Možeš evo da vidiš, to je već puno. A da li ti je poznato... Vojo, da ako pčelu dosta dimiš, znači dosta dimiš, nenormalno više od 3-4 dima, što se kaže, da ona je u stanju da uklupča maticu i da ubije. Da li si to čuo? No, moguće, sve je moguće, ja to nisam imao. Ja sam naišao na jedan članak negde, ne znam baš gde. A to je leglo, baš je leglo. Leglo s ove strane puno, ne znam s te strane. I s ove strane isto, isto leglo. Leglo. To je pološka je kad ona sada nema gde da zaleže dole, ona blokira i hoće da se roji. Jeste, jeste. Trebao sam ja da ovom da, kako se zove, dimilicu staviti. Ne, malo smirim, jer hoće ipak ne. Da, ma u svakom slučaju je potrebna dimilica. Ne, ali kad je ovo, vidiš, i vreme ovako, one nisu tu u paši, nisu zaposlene, i onda ovaj, malo se podigle da pokažu i one. Da, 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 da. Da. Da imaju čime da se brane. Da se brane, da. Pa jest. E, to je to. Dobro. E, sada da vidim gde sam stavio ja ovaj. Ove. E, ja se moram ovdje sada da vadim, vidiš, iz pološke i da vadim ove ramove, da pravim ove rojake. Aha. Ne bi mogo da stavim, vidio si nove ramove tamo. Da, da. I izvukle su nove ramove. Je li, koji je ovo stil, reci mi ti meni, da si ovu letvicu izvadio potpuno? Da. To nije nikakav stil, nego da se ne bi izgubila letvica, verovatno. Ne, pa da, stavljena tu letvica kad treba sada useliti, ja okrenem sad ovo, vidiš? Da, da, da. I zatvoreno. Zatvoreno, a ovako ima veći protok pčela kroz košnicu. Nema da se one, evo, to su te letvice isto kod ovih. Znači, komotno mogu da ulaze da... Da, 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 baš. To sam primetio, nisam vidio na drugim pčelinjacima. Ali je, ovo je dobra ideja sa ovim stilom, ovako da se izvlače ove letvice za... Ovo je, isto gledali smo ovo, ne znam da li ima potrebe za prijeveljama.
Evo, pogledaj kako je izašlo. Gore. I to je drugi nastavak koji je izašlo. Pogledaj. Drugi nastavak, da, da, da. Evo, da. A ovaj dole je već pun. Znači, rade punom parom. Evo, možda da izvučemo neki ram. Da vidimo, drugi nastavak je već napunio. A ovaj je već pun. Aha. Dobro, i dobro. I sada mora ovo da se čelice oslobodi, a dole je već prebukirano. Mislim. Evo. Pa i ovaj je dobar, dobar je. A, ovo ima leglo. Evo, vidi, i tu nema ova. Nema Hahnemann ova rešetka. E, si vidio sada? E, da, da, čekaj da. E, pogledajte. Evo, evo, leglo ima. E, vidiš? Da, da, da. Znači, nema dole Hahnemann ova rešetka i ona to odmah počela da polaže. Da, mislim, matica izašla u drugom nastavku čak. Pa izašla u drugom nastavku. Odnosno, zašto izašla? Zato što traži prostor. Prostora. Pa ona već treba da radi. Jer ovo je, vidiš. A ovo je med samo. Evo, to je samo med. Da, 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 da. Odlično. I to čak i poklopljen. Da. Kod mene nije još poklopljen. E, pa evo, kao što vidiš. Da, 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 jako dobro. Dobro, zatvori. Dobro, dobro, nemojte da se ljutite. E, pa nisam, nemojte su ja, malo smiri. E. Dobro. E, da vidimo sada ovdje sam stavio maticu da vidim da li su one. E, to me i mene interesuje, verovatno i moje početnike. Kako si ti to uradio? Evo, matica se vidi kavešić. Evo ga kavez. Evo ga kavez, moram ja da vidimo da li je izašla sada. Sad će da vidimo. Polako. Sa pčelom mora čovjek uvijek polako da radi. Poklopa treba ovdje okrene. Da. Evo ovako, da ne bi pčela sada, recimo, kad stignem, da ne bi se pčela koja je na ovome. Jeste, evo. Tu je rojak. Ovo je rojak, znači. Rojak i vuku sam ramove iz. Evo, to je. Ajde da vidimo da li je. Da li je ona izašla? O, pa ne, izašla je, vidim, jest. Otvorena čak jest. Čak i ova mreža se odlepila. Vidiš, ona je, vidiš, gdje su progrizli i odlepila se ova mreža. Pa što mreža da se odlepi? Evo, vidiš. Mora da je loša ova. A ne znam, ovaj. To bi trebalo sad da pogledaš, Vojo, šta misliš ti? A pa rano je još da sada ona je izašla. Znači, primili su je ove. Ne, znaš šta se ja plašim? Plašim se ako je se odlepila ova mrežica, da je ona izašla i ne daj Bože da, što se kaže, da su je ovaj možda uništili i tako dalje. Ja mislim, to znači da ova mrežica mora. To ću za dan, mora, da pogledam ovaj, da li je počela da zaleže, jer ono odlično kad je prime, oni. Da, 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 da. Počne odmah da zaleže. E, tu je rojak, ali pogledaj koliko ramova ima, već to. Ovaj. Samo imam utisak, Vojo, da voliš da radiš s ovim novim košnicama, da li sam u pravu? Pa dobro, sigurno. Jeste, sve novo, sve to, čak i pčela bolje radi. Ima istine. Da, ima istine, sigurno. Da. Da vidimo gdje sam još stavio. A ono tamo, onaj kavesić. Da, da. E, to ću da uzim sam. Stavi ga u džep. Ne vidim kod ovih rojaka. Evo, ima i trešnje malo, moj prijatelj Voja. A ima. Ovde na svom čelinjaku. Tu smo godinama došli da dimimo, da. Mi se družimo već 40-50 godina. 50 godina se družimo, da.